Sinjani! Sinjani! Ej! On kaže, izgledi ovako izgledi ovako u market. Izgledi ovako i svaki put mora se zvati je to, znaš, da su dobro. Gledaće. Pa stavio to sve. Ona kupi, ne znam. A ko to? Ko? Ajde. Boga mi drago, živaj. Ajde, šta se, nisi sam, ima masku koš. Baš bio će Nije kako valja. Lijepo. Lijepo, brzo. Znaš, ja sam tako drži dogovora sa Lipac Saba.
Miro, ti slušaj, Miro! Sto kuna slikanje. Ja. 100 kuna. A besplatna reklamu imate. Još reklamu, jel? Treba stvoriti na platu. Ne znam, koliko